Sreća pa ne snimam. Sreća pa ne snimam ovaj brzinu. Jebote, telefon si iskrivio. Sjebat ćeš mi ovaj držač. Aj, oj. O, krv ti jebem. Kamere u isto vrijeme, znači da snimamo, ovo bi zapravo ličilo nešto, ali izmontirat će to laki pustić onako malo naizmenično. Dobar dan, dobri moji. Znači, lokacija je svima onako manje više poznata i mi smo zapravo ovdje parkirali pre nekih nekoliko minuta, ali ni Laki ni ja i dalje ne možemo doći sebi. Mislim, zato što a što ja ne mogu doći sebi, kad god mene neko vozi, kad je nemam kontrolu, ja sam onako u grču, jao šta će biti, iako on dobro vozi, iako je auto dobar, nema šta. Ali ono, nedavno je padala kiša koja nas je ono malo uvatila, pa nije bilo baš najnije. Međutim, nakon par minuta odmora, predaha, sad možemo da popričamo o Lauru. E sad, ovo je Laki, dobro ti meni došao, to jest, dobro ja tebi došao, pošto sam ja došao za Beograd. Ovo je Lakijeva kosa, znači ovo je čovjek koji meni edituje sve ove videe, koji ono zapravo radi na tome da oni liče na nešto, da sva ta gomila na random snimaka koju ja pošaljem zapravo se onako sredi, da ispadne kako treba. E sada, kosa. Zašto kosa? Koliko dugo je kod tebe? Koje su prednosti i mane? Sad. To prednosti nema. Prednosti zapravo nema. Zašto kors? Cijel život volim zujalice. Hot hečeve. Nije hot hečeve. Mlad je čovjek. Bila ili kors ili GTI. GTI bi bio mator. Abarth je cijel plastika. Bio je OPC. Nije bilo šta drugo da se uzme. Nemo sreće, nema prednosti. Koje su prednosti? Nemo sere, šta budi ispred. Dobro. Prednosti je što kidaš svakog na putu. Dobro. Mislim, malo prije smo vidjeli jednu od prednosti onako na početku snimka. Realno. Jako nizak auto, mnogo dobro pegla krivine. Vuče kao sumanut, ali pije kao mlada na svadbi. 1.6 turbo benzin, 200 konja, prednja vuča, 600 stepeni, manuelni menjač. Mislim, fabrički on ima 192, ali on mu je radio izduv. Još je nešto rađeno na njemu, izbacio je više, ne znamo tačno koliko. Do stotke zvanični da koliko? Pa ide ispod 7, debelo ispod 7, nekih 6.6, 6.7. Gore dole zavisi opet od puta, zavisi od guma koje su na njemu. A fabrika govori 7.2. Znači, ovaj auto inače je registrovan za petoro ljudi, što onako meni ne, potpuno... Ne. Registrovan zvanično? Ne, registrovan jeste, registrovan ali... za petoro ljudi, čak ima pozadi i ono izofix za dečije sedje. Ako hoćeš da ga pokvariš na vreme. Da, znači, ako hoćeš da ti dete ogluvi ono, od malih nogu, lepo ga staviš u korsu, u OPC i nema problema. E sada, ova korsa, mislim, izgleda brutalno. Izgleda malo ženski. Izgleda malo ženski, zato što je crvene boje, ali opet crvena boja u kombinaciji sa crnim tralama, ja mislim da je to baš onako jedna od obitnih kombinacija za ovaj auto. Sada vidjeti, moj BMW u crvenoj boji, a realno malo je sranje. Mislim, vidio sam, ali ja mislim da crvena boja treba biti rezervisana isključivo za sportska kola. E sad, danas je Mlaki vozio Corsu, došli smo do Avale, malo se provozamo. Možda čak i nažalost do Avale. Možda čak i nažalost. Znači, vidjet ćemo da li će ovaj video izaći uopšte. Realno, znači, ozbiljno, znači, ako ne uspemo živi da završimo ovaj video, neka neko završi ono, ljubi brate, mnogo mi znači. Corsa je inače bila čista, ali padala je kiša, pa se usralo uz put, jebi ga, šta da radimo. Nego, on je sada vozio, ja sam je vozio pre par meseci. Moji utisci iz vožnje su ono sljedeće, znači, vozio sam istu ovu Corsu ranije u običnoj verziji, što će reći 1.2 motor, onaj od 60-70 konja, nemam pojma ni koliko ima. Sa nalepnicom opet. Ovaj čak ima i plin, znači ne, nije bilo ništa specijalno njemu. E sada kad ti pogledaš, ovaj auto kao 400 kubika više, a jedino mislim što on ima zajedničko sa onim običnim su farovi, štopaljke, ja bih rekao zapravo štopaljke nisu, moje su... I štopaljke su drugačije? Ne, moje su štopaljke zatamljene. To je jedine koje prelaze trenutno tehnički, nisam ih ja zatamnjivao, fabrika ih je tako zatamnila. Farovi su... Koja marka, Felni beše? Thomas.
Thomason 17-ice. Thomason 17-ice, Bilstein amortizeri. I ja bih rekao znači, da je Opel uradio dobru stvar svojim, zato što ova Corsa, ono, neko ko se tek dobro zagleda će vidjeti da je Corsa u pitanju. Mislim, zato što... Ne, zapravo ni neće se vidjeti, niti piše Corsa, niti ima znak Opela, nema ništa. Dobro, napred. Ima napred znak Opela. Ima napred znak, to nisam još skinuo, ići će to Irmacher maska, verovatno. Pozadi ono clean look, samo je ostao PC. Branici su njegovi fabrički, sve fabrički na njemu, sve meto, opruga, amortizera, izduva koji sam ja metnuo, jel te? Ja sam bio u srednjoj školi, znači kad je ovaj auto izašao, je bilo 2008. 2007. 2006. Nemam, pa ovaj auto 2008. izašao možda koju godinu ranije, zaboravim. 2006. je bio početak, eto. 2006. i 2013. je prestalo. Prestalo. Ja sam ovu Corsu, znači prvi put vidio u onom časopisu Top Speed, bila je plave boje. A, to je Arden Blue, to je njihova nijansa fabrika. Znači, ja ono kad sam vidio, ono je bilo kao troglasti auspuh. Odskač. Čekaj, kakav troglasti auspuh, šta je ovo? I onda kao, čitaš ono, tehničke podatke kao 200 konja, kao Corsa. Na tonu. Na tonu i 200. Na tonu i 200. Tonu e sada, 200. Moj čale je tad vozio, to je bilo 2006-2007, moj čale je tad vozio Land Rovera, Discovery-a, Keca, ne, koji je imao motor 2,5 kubika, 4 cilindra, imao je 110-120 konja. I onda kod Corsa koja je od ovoga lakša, duplo ima 200. I, znaš, pa ti vidi kako to ide. Da. I ono, poenta priče, ta matematika se nekako došla je na mesto, tek kad sam uzeo i provozao ovaj auto, shvatio koliko je to zapravo onako surova mašina. E sad, ta surovo se na interijer donekle samo prenela. Što kažem donekle? Sedišta su jako dobra. Doduše, ja bih rekao da im fali možda i neki centimetar sa strane, u smislu sada... Zašto si ti širok? E sada i Laki i ja smo onako teretanđije i sada kad ovako se uvalimo, ok, nismo sad nešto preširoki, ne znam šta, ali ovo sa strane fali bukvalno centimetar, dva. Ali lepo zagrli u krivini. Ali lepo zagrli u krivini, nema šta je. Sada, ova ovdje je komadna tabla, znači to je bukvalno isto kao na svakoj Corsi, tu stvarno nema nikakve razlike. I sada su tu samo detalji. Volan je drugačiji, ima na sebi OPC ovu oznaku, menjač takođe, i to su u principu jedine konkretne razlike što se tiče interijera. Znači ono, ima dosta plastike, što će reći, mislim, Opel je niže klase iz tog perioda, svakako se i nije moglo previše očekivati. Ali složit ćemo se bukvalno da je ovo vrsta koja izumire. Mislim, ti kad pogledaš sada, ne, ova mala mikrokola, sve su neki trocilindraši, 1000 kubika, hibridi. Da, ali trocilindraš, na primjer, GR. Isto cilindra je izvuku 230 konja. Misliš na Yarisa? Na Yarisa, da. Pa slažem se, ali ja ne znam da li Yaris trgu može... Trgu se protiv njega. Ne znam, možda se čuje Yaris kao ovo, na primjer. Fuu, kako se čuje? Čuje se, a? Čuje se bruka i ide kao blesa, jer je 4x4. Okej, okay. To je baš onako i još je lakši od ovoga. A osim Yarisa? Da li ima još nešto što novije? Je ovo? Novije. Mm-hmm. Ja mislim da ne. Ne. A ti si ranije imao dosta široku paletu ovdje, imao si ovo, imao si da kaj šabaka. A tad su kola imali dušu. I imao si Clio RS-a koji je isto bio zverina. Williams. Ne baš čovjek, benzinjara pa benzinjara, slažem se. Ali recimo, samo zbog primer, zvuka. Zbog zvuka. Lab, zvuk. Zvuk je jezik. Ali recimo da sam ja hteo da nađem E60 benzinca u Srbiji, nikad nema. Ne, znači, ljudi, zato nema. A dobro, ti nisi ni tražio kolo u Srbiji. Mislim, no, okay. Man vidi, tražio sam ja kolo svuda, ali ovo je iskrslo, pa ajde, lupam da sam ja ciljeno tražio E60 benzinca u Srbiji, nekog jačeg. Ono pun pogodak, svakako. Jeste, ali ono stvarno jako teško. Ne znam, nisam pametan. Ali ovaj auto, znači, ne znam da li će njemu vremenom rasti cena, iskreno, stvarno, ono nema... Zapravo nema, jeste, ja kad... Koliko sad oni vrede, od prilike? Pa od nekih, da kažemo, 6.000 evra, pa na gore. Zavisi opet u kakvoj opremi, zavisi kako se održavao, zavisi koliko je prešao. Odakle beš ovaj auto konkretno? I švajcarski je došao. Švajcarski? Da. No, svaka čast. I švajcarski je došao pre neke 4 godine. Bio ovdje kod jedne devojke. Kod devojke je bio? Znači, žensko vozi Lopez ja, za pohvalu. Što je isto, recimo, vrlo zanimljivo. Znači, auto je turbomotor, znači turbo je nije atmosferac, a vrlo se rado vrti, vrlo rado idu visoke obrte, znači to je meni bilo zanimljivo kad sam ga vozio. Povuče on iz zapravo, sitnih obrta. Sme... Okay.
nema uši, smejao bi se oko glave. Imam jednog drugara, Alfistu. Njegova slika je ova ovde. Koji isto to rekao, da nema uši, smejao bi se oko glave. Kad sam vozio njegovu 159. Isto dizel, by the way. Opa. Osjećam se sigurnije u BMW-u. Ovo možda pegle krivine bolje, ali ja se u onome osjećam... Ali ovo je zanimljivije. Jo, brate. Ovo je ono što država, brate, na... Znaš šta mi jedino fali? Da ima 4x4. To bi bilo previše. Ovo bi bilo, on je ovako, je kao na šinama. Znači, gume nisu nove novcete, ali kao pošto još je vlažno. Pa i zadovoljnija pravac. Ali, nema baš toliki pravaca. Daj ga. Ili avalu? Stvarno? Ovo je bilo nešto prebrzo ili se meni čini? Ne, moramo još jedan krug. Kao djeca sa jednom igračkom pa se menjamo ko će prvi da se igra. A ovo jeste igračkica, realno. 3, 2, 1... Ispaljuj. Ode, brate, telefon. Si iskrivio? Ha, iskrivit ću se ja, ne ovo. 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 Ovo moram podnijem sa BMW-om. Ovo. Ovo. U, kada ga prišalka u nižu. Najbolje, ujedno je najgora. Evo sad recimo ja ga menjam na 1500, dve Alberta, kulturica. Nekako nije prirodno. Evo sad ga vozim onako baš kulturiško. Idemo 50 na sat. Vrlo prijatno je oslobođeno, sad sigurno i troši. Kao neki normalan auto, ne kao malo... Ne, ono uvek trošim. Mislim, auto je, ne znam, ono... Verovatno ne bi bio po svačijem izboru. Nije po svačijem izboru i ne treba da bude po svačijem izboru. Čak i kada su u pitanju hot hatchevi, znači jednostavno i verovatno nije za svakoga. Ali što se tiče same vozačke strane, ono što kažu ljudi, povezanost čoveka sa autom, znači to je ovdje izraženo samo tako. Što se tiče volana, volan je malo lakši nego što biste očekivali, ali je veoma precizan. Ovdje mi fali malo BMW-ovske težine na volanu, bilo bi lepše da je za nijansu teži, imao bi taj više sportski osjećaj, ali pruža sasvim dovoljno povratnih informacija i rekao bi da je ovaj auto, na primjer, dosta opuštenije voziti nego recimo BMW Akeca. Iako je on i brži, i oštri, i sve. Znači, ja sam ceo ovaj kanal zamislio, nazvao kao saveti mlađem sebi. Ovo nikako nije savet. Ovo nikako nije savet. Ne, ovo je za izbjegavanje. Ovo je, znači, iako je ovo, da kažemo, vladalački auto, netko ko neko stariji će mi da ovo uzme da vozi, realno. Ja možda u nekim starijim godinama. Dobro, naravno, mislim, ko je bolestan, to nema veze koliko ima godina. Da, bolest ne bi. Znači, vladalački auto, ali ukoliko ste vi mlad čovjek koji razmišlja o kupovini ovako nečega, ili ajde, bilo kog drugog nekog hot hatcha, znači, ljudi, razmislite dva puta, jer ovo prvo nije jeftino voziti, to je prva stvar. A druga stvar, ovo stvarno, mislim, to važi naravno za svaki auto, ali... To je što smo priskočili, potrošnja mu varira. E da, potrošnja. 10 litara je neka normalna vožnja na vrh gasa, što se kaže. Sve preko toga, ako želite da stisnete
To ide čak i do 15-20 litara možda. Ali realno mislim za ovaj auto se ne pita koliko troši, mislim to je BMW-a. To je poenta ono hot hatcha, da se uživanje je poenta. Ovo nije 1.3 multijet koji se ugrađiva u Corsu da te zanima koliko troši, mislim. Naravno. Realno. Da troši, troši. Ali morate zaboraviti na parkiranje. Jako je nepraktičan, znači... Ali da je užitak, užitak je. Ko voli brzu vožnju, ko voli sportske automobile... Ono što smo rekli da je registrovan za petoro, jel si ikad stavio petoro ljudi u kola? Ne, zapravo... Nije stavio ni troje. Zapravo, jesam jedan put i zato sad imam rupu u srednjem loncu. Zato znači, što je prenizak, nije rupa, ulubljenje je, ali... Nije praktičan. Nije praktičan, moj barem nije praktičan. Možda fabrički, da je ostao na fabričkim oprogama i amortizerima, bio bi praktičniji za nijansu, ali moj ispušten ovako 5 cm u zemlju, nikako praktičan. Zmijica na ležećem. Napolju izgleda kao da je mrak, a zapravo još nije 6 sati, nego se nešto naoblačilo, ali jebi ga, nema veze. U svakom slučaju, nakon četvrtine rezervoara potrošene, da, sigurno. Mi polako krećemo nazad i sada ovaj video će ispasti onako baš onako dobar, zadovoljni smo onako obojice kako će ispade. Tako da, sljedećem nekom priliku ćemo doterati mog BMW ovdje, da vidimo kako on ide po ovim ovdje. A onda nekom trećom prilikom doterat ćemo i BMW i opet-a, pa ćemo upoređivati vreme. A ta će nam trebati malo više ljudstva ovdje, verovatno za snimanje i za sve. Malo više jaja posle ovo, posle ovakve vožnje, čovječe. Ono, znači vozio je on, pa ja, naravno sad on vozi on normalno kući. I on i ja smo onako poprilično potreseni, potrešeni, kako se, nije ni bitno kako se kaže, ali neki prijatan način. Tako da... Žmarci, kao kad sam izgubio nevinost. Eto, sedam. Tako da, dobri moji, znači, to je bio Lucky, sad ste upoznali njega. Trebalo bi da se pojavlja malo više ovdje, ali on je čovjek više onako iza kamere. To jest ne iza kamere, ja sam iza kompjutera. Iza kompjutera, ja sam to. Iza kompjutera. Ali možda, vidjet. Ovo je bio njegov auto, mislim, on i ja zapravo ovo radimo iz razloga što delimo dosta interesovanja zajedno, ovo su jedna od njih, a ako budemo sve to uspjeli da spojimo na još neke načine, bit ćemo, još njih klikujemo zajedno, biće, 100%. Biće sigurno. Taraba, no game. Ljudi, dobri moji, budite mi dobri, ovako nešto smo mi radili danas, ne mogu reći da ne pokušavate, mislim... Ali, ako ne morate, nemojte. Ako ne morate, nemojte, ali ako pokušavate, veoma, veoma oprezno. I nikako po kiši kao mi. Nikako po kiši i pamet u glavu. Čuvajte mi se i vidimo se u nekom narednom kliku. Pozdrav! Got no love for the famous. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the famous. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the famous. If you wanna play